Этот. Да. Можешь? Ай. И это испытание. А лечи там? Да, да. Sjajan plug izvodi gospodin Tripunović. Sjajan plug. Ni u jednom trenutku ne možete da vidite nesigurnost u njegovim nogama. Fantastični zaokreti. Ipak, iako sam ja neke trikove savladao i to. Sjajni trikovi, vidite, ovo je jedan od najnovijih trikova koje je naučio, to je širenje ruku. I evo krećemo u potjeru za jednim sjašem. Snažne ruke odbacuju njegovo krupno telo koje u saradnji sa masom stvara je onda neverovatnu brzinu.
Sjajna završnica! Vidi ovako. Pa znaš šta me, još me ruka malo boli. Nema veze.